Ćao ljudi, super da smo se okupili. Ćao. Ćao, ćao. Aleks, hvala što se javljaš, odakle se javljaš. Dunja, također hvala što se javljaš, znam da nisi u Beogradu, tako da hvala svima što ste našli vreme da se okupimo na ovom sastanku. Ja sam vam u mailu malo naznačila o čemu bih voljela da popričamo ovako kao tim, ali ajde da ponovim to za slučaj da vam je možda promaklo ili da napravimo neki zvanični intro. A to je jedna tema koja mislim da je dosta važna, čuću od vas isto šta vi mislite, kako to vidite, kašnjenje s nekim projektima. Tako da, prvo pitanje za vas, je vam ok ova tema, uopšte da izdvojimo sad 15 minuta možda da popričamo? Jeste. Pa mislim, realno je. Realno je da pričamo o tome. Aleks, nešto od tebe kao feedback? Pa ok, mislim, ok, ajde. Shvatit ću ovo kao možemo da pričamo o kašnjenju. I već sam nekako osetila malo da imamo možda i različite neke ideje o tome kako trenutno stvari stoje. Hajde možda tako da stvarno i krenemo, da zamislimo skalu neku timsku, 1 do 10, gde je 1, očajni smo s kašnjenjem, 10 je ono, nikad ne kasnimo, sve super ide i tako dalje. Šta biste rekli, imamo jednu brzinsku rundu, evo možemo možda unazad. Alek, pa možda Tijana, Jugoslav, pa Dunja, da imamo malo drugi redosled uključivanja. Alek, šta ti kažeš? Od 1 do 10, jel? Da. 10 je super, smo 1 je baš može bolje. Aha, onda to kao unatrag, da. Pa možda neka petica, ja ne mogu da kažem da sad, niti da je sigurno, niti da je mnogo loše, ja bih rekla neka petica. Da to, okay. Ali mislim da je realno. Ok, hvala ti. Tijena? Desetka beše može bolje, jel? Desetka ja sam... je super, smo 1 je može bolje. Aha, dvojka. Ok, to znači baš smo loše. Ja mislim da jesmo, da dugo traje i da je realno. Mislim, ne znam, možda je meni vanredno kašljenje bitno da ga ne bude, pa je to time obojeno, ali da, mislim da smo dva. Super, hvala. Jugoslove? Pa, ne znam, ja sam uvijek pozitivan kad je u pitanju kašljenje. Mislim da mu se pretarano mnogo znači. Dobro. Tako da smo mi jedna solidna sedmica kaosa. Ok, Dunja, šta ti kažeš? A jako mi je teško da kažem to sad ovako u globalu, zato što sa nekim uopšte nemamo nikakav dodir, ali konkretno mi smo na projektu, moj tim konkretno je povezan sa timom Jugoslava. I sad on kao nema problem, a ako ja pogledam, ja mislim da je 3, jer mi njih stalno čekamo. Zaglavljeni smo, onda nas pitaju, tako da sa njima smo u međuzavisnosti i ja prosto tu imam dosta problema u svom timu i nezadovoljstva. Ljudi, hvala na ovoj otvorenosti i hvala na toj, kako da kažem, spremnosti da kažete kad se razlikujemo u mišljenjima šta ko misli i kako se osjeća. Tako da ja bih nekako voljela da uvažimo, ako može tako da se kaže, ove različite perspektive. Mislim da imamo baš onako raspon procena situacije koji se razlikuju. Tako da ja bih voljela da zadržimo tu neku različitost, ali da nastavimo nekako zajedno da pričamo o tome kako da se unapređuje nešto što iz različitih uglova je manje ili više dobro. Vi ste lidovi, imate svoje ljude i tako dalje i hvala Dunja što si tu perspektivu donela, tako da hajde da pričamo imajući na umu možda ne samo naš tim, da kažem, nego i timove koji su kod vas, tako da gledamo nekako malo šire taj cijel ekosistem na koji utičemo kašnjenjem ili nekašnjenjem. Ako bismo sad nekako zamislili da stvari mogu da budu bolje, pa bila je ona neka dobra sedmica, dvojka ili bilo šta u sredini, da vidite neki prostor za unapređivanje. I možda evo da sad ovog puta Jugoslav krene koji ima najpozitivniju ocenu. Ako su stvari već dobre i nekako uvažavamo da to vidiš tako, šta ti misliš da možda može ipak bolje? Nekako čini mi se možda možemo oko toga da se složimo. Čak i kad nešto dobro funkcioniše, idemo ka tome da stvarno kontinuirano bude još bolje. Tako što šta iz tvojeg ugla deluje kao, to bi možda moglo da se unapredi na ovu temu? Ne znam, možda koordinacija i prioritizacija koja može da onda i utiče na perspektive, u smislu da, evo, recimo, rekla da ona kasnije zbog mog tima i to je potpuno tačno u ovom slučaju, a s druge strane, ostali timovi dobijaju servis prioritetan u ovom trenutku
od mog tima. I to jednostavno, ako se posmatra iz perspektive kompanije, takav ovaj setup trenutno. I zato ja mislim da ne može nikad da bude sve savršeno, ali možda može da se bolje ovaj, prenese poruka šta je u nekom trenutku bitno i zbog čega nešto možda trpi i da se eventualno kroz neku bolju koordinaciju, ne znam, neko manje trpi, neko će na kraju morati da trpi, ne znam. Okej, okay. Znači, se ograniči. Okay, znači neka malo veća transparentnost u timu, gde se šta dešava, da se zna i tako dalje. Smo ovo dobro skapirali, Jugoslav? No. Okej, okay. A ko će sledeći, ajde da vas ja sad nekako ne stavljam u ono, kao red. Ko ima nešto sledeće da doda na temu, šta biste voljeli da bude bolje? Evo ja mogu sad baš, pošto se ovaj Jugoslav nadovezao, meni se nekako čini, mi imamo naše znači individualno timske sastanke i tako dalje, meni se čini da nama nedostaje, znam da imamo sastanaka jako puno i sad to kad kažem svesna sam potpuno da ono pola ljudi mi se buni na ove sastanke koje trenutno imaju zakazane u svojim kalendarima, ali mislim na neku vrstu ovaj catch-upa, sinka, prosto konkretno između konkretno mog tima i Jugoslavovog tima, zato što nama nekad bukvalno nedostaje ta međusobna komunikacija, nedostaje nam ta koordinacija i bukvalno ovo što je Jugoslav rekao, mi smo krenuli da radimo na jednoj stvari, oni su krenuli da rade na drugoj, obe su prioritetne od strane klijenta i prosto se tu nismo sinkovali, i onda smo failovali sprint, tako da mislim i jedni i drugi. Ono što je meni super do sada, čućem i Tijenu i Aleksandru, da nekako jako ste dali različite možda ocenu, u suštini pričate o istim stvarima, šta je to što u timu može da bude bolje, tako da nekako me raduje to, onako, krenuli smo nekako od konvergentnih procesa i procena, a idemo ipak sad od divergentnih, u stvari od različitih, a idemo ka nekoj konvergenciji, ono, ka istim idejama u kom pravcu da idemo, tako da meni to deluje kao nekako pozitivan feedback za sad. Tijena, Aleksandra, nadovežite se, ili slično razmišljate, ili imate neku drugu perspektivu ovde? Ja drugu. Mislim, dodatno, sve mi je ovo isto okej, okay. Meni je neki common sense da je jako čudno da mi imamo tu različite, da li kasnimo ili ne kasnimo, to ne treba bude stvar ličnog mišljenja, to je nekako merljivo. Zna se kad kupac nešto hoće, znači, zna se kad je rok za bilo koju fazu sprinta, jasno možemo da izmerimo, ali smo 75% vremena kasnili koliko, nije mi, nekako bi počelo toga, ajde da pričamo u ciframa i onda izbegnemo taj moment ko kako šta doživljava. Okay. Mislim da bi nam to pomoglo svima da smo ono on the same page, a realno izvodljivo lako, ono quick win. Super, to je nova tema, dakle nekako da imamo neku meru ili procenu timsku oko koje se složimo, šta je kašnjenje, šta nije kašnjenje, pa da odatle krenemo, ok. Alex, nešto možda da dodaš ti tu? Pa ja bih dodala, u stvari, da, zašto sam rekla petica je realna, zašto treba da imamo u vidu, ako mi krenemo jedan sprint, jedan projekat i na pola se vratimo u stari i onda radimo paralelno, mislim, onda stvarno treba biti realan, znači ili da ne radimo paralelno stvari ili prosto da se pomerimo s tim da nešto mora da kasne, tako da zato kažem, treba biti realan u odnosu na ono što se postavlja pred nas, mislim, kako da kažem, prosto... Meni je to. Dobro, ovo čujem kao malo povezano sa Jugoslavom temom, to je da neki workflow ima svoj kapacitet, u smislu da ako imamo neki timski kapacitet, onda to znači da možemo određen broj projekata timski da ishandlujemo bez kašnjenja, kad pređemo tu neku granicu, kako sam to zamislila da ovaj, ti Jugoslav možda ovdje prenosite, kao da je kašnjenje gotovo neminovno. Tako da možda neka treća tema, taj timski kapacitet. Ako malo mogu da sumiram. To znači imamo konsenzus oko neke bolje transparentnosti i koordinacije, imamo možda konsenzus na temu hajde da postavimo neku metriku zajedničku pa da ne bude, kako ti je narečemo oče, stvari procene i možda da vodimo računa o tom timskom kapacitetu, koji broj projekata u isto vrijeme možemo da uzimamo i šta ako smo primorani da uzmemo više, kako da osiguramo možda da kašnjenje bude što manje, ako tako mogu da kažem. Kako ovo zvuči? Da. Zvuči da bi pomoglo. Jugoslave? Slažem, mislim, pričamo opet, moja perspektiva je kašnjenje tu samo jedan KPI koji je više signal nečega, a ne nužno nešto što treba da bude cilj. Znači, ne treba da eliminišemo kašnjenje po svaku cenu, već više treba da imamo neku meru, ne znam što ja rečem, metriku, prosečno kašnjenje po timu, kako god, ponderisanog, i da
da... Ili da popravljamo kašnjenjem, ako smem da upadam ali, kao sami tim. Ali da stavimo kontekst outputa koji imamo za firmu, znači jer nam mislim da je krajnji cilj output firme, znači broj zadovoljnih klijenata, broj izbačenih projekata i svega i sad kašnjenje ako postane onako da kažem notorno i postane znači na neki način prepreka da se izbace ti outputi, onda da, to treba da adresira se, ali ako se dešava onako da kažem u nekoj razumnoj meri, nekog će da pogodi uvek. Dobro, čuli smo tu perspektivu i hvala ti što nas vraćaš na to kako stvari su već dobre, neke stvari, jel? Tako da čini mi se to isto zaboravimo lako da imamo stvarno taj output ka klijentima i da su stvari u suštini dobre, ali čini mi se da je opet ovo jedna tema koju ne bi trebalo možda da zapostavimo ako ništa da ne dođe do neke dalje eskalacije. Jedno pitanje je ponovo za sve i možda da tu nekako se izustavimo s ovim današnjim sastankom, pošto ovo možda nije tema za jedan susret, nego možda za neko rješavanje malo ili obraćanje pažnje u nekom periodu koji je ispred nas. Neke smo teme načeli. Što vidite da možemo da kao tim preduzmemo kao neke sitne korake koji će da donesu poboljšanje? Dakle, šta je to što možemo možda već da napravimo u narednih nedelju dana da se osjeti kao nešto krenuli smo da radimo? Ali imate tu neku ideju? Da sad vas pitam za male korake prije nego za neku načelnu viziju kuda da idemo sa ovom. Mislim, možemo da uvrstimo one nedeljne sastanke, to bude jedna od stavki da li ga merili ili ne, može da bude ovo što Jugoslav kaže, neko svesno, jes kasnimo se u vod, nije tom kupcu to ključno, ali da nekako ne ulazim u to tako bezglavo, da kažem, da ne smo aware toga i da je to tema, pa da se štelujemo odnosno to. To mi deluje da može se uvede odmah. Ok, dakle na sastancima da imamo jedan check-in na temu kašnjenja. Na tu temu, da. Mislim da možemo da uradimo. Što još možemo ako lagano? Ja mislim stvarno treba da pričamo, pogotovo sad tu pričam o toj međuzavisnosti mog i Jugoslavovog tima, o tom nekom sync sastanku, zato što mislim nama ovo nije prvi put, ponavlja nam se, mi smo dobili feedback od klijenta, znači to jeste bio neki vid eskalacije, ja ne mogu tek tako da pustim i da kažem sad kasnimo, pošto je to već stiglo i do project menadžera. Tako da to negde vidim u smislu šta je testirano, šta je urađeno. Prošli put smo imali oko toga da je nešto prošlo, a mi smo mislili da je istestirano, a nije. I onda smo mi dobili ono kao ovo ne radi, a taj deo nismo mi radili, nego drugi tim. Tako da mislim, eto, prva mala stvar je možda da se mi sinkujemo i nešto najkraće i najefikasnije moguće. Ponavljam, znam da mnogo sastanaka niko ne voli, ali to vidim, mislim, prosto nekako bez toga ne vidim da će se bilo šta promijeniti. Jugoslav, ti to ok, možda ja, mi ostale ne moramo da budu. Ja sam poseban predlog, iskreno, dobre. Što kažete da je skoro da ok, jedno što kaže da je ok. Dobro. Samo da volim računa, neka sam još više napisao. Nećemo, pobjedit ćemo se. Treba li vama, vašim timovima, neko na tim sastancima ili mislite da možete vas dvoje da to ishandlate u svojim timovima? Mislim da Jugoslav ide u... Jel treba da se ostali mi uključujemo ili mislite ne, da vi... Ne. Pa mislim da, tu nema, da. Nema zavisnost sa timom Alex i Tijene, tako da... Ne. Tamo nam se javite, kako je Tijena rekla, da uvrstimo ovo na agendu, pa eto, možda prva stvar na toj agendi je da li ste imali te neki check-in i kako je to prošlo. Alex, imaš ti neku ideju šta možemo malo da uradimo da krenemo da ovo unapređujemo? Meni je super check-in na nedeljnim sastancima i možda samo onda čisto da se proveri koji nam je overload za tu nedelju, na primjer. Ako smo prethodnu nedelju gazili, ne znam, 10-11 sati dnevno, onda prosto ajde malo da stanemo pa da vidimo šta se dešava. Ok, verujem da će Jugoslav podržati ovu ideju, pošto čini mi se u jednom momentu kao da ste krenuli na tu temu kapaciteta zajedno, tako da Jugoslav, grešimo ovde ili se slažeš sam? Dobro, gledam malo na sad, znam da sam obećala da ovo neće dugo trajati, ali evo možda jedna reč od svakog na temu ove naše teme današnje, to je kašnjenje, s čim odlazimo? Možemo tako da se čekiramo out, ako mogu da kažem. Sa čim ko odlazi, koja vam je reč sad nekako ona dominantna? Ljudi gledaju Tijena i Dunjer gledaju gore, Jugoslav ne gleda gore. Da, slišamo. Meni je na engleskom, ne znam, srpskom prevaz ono content, kao valjda se umiru malo više, kao super mi da je to na stolu, ali eto, ako jedna reč, ne znam, ekvivalent content. Hvala Tijena. Ja sam skeptična, moram priznati. Hvala što to kažeš. Da ja imam isto skepsu, zato što ovo sad što smo rekli, ono je mali korak, ok, samo da li će raditi, ali ono što sa druge strane imam, mislim da je ovako sad što smo se skupili važno u smislu transparentnosti. Tako da transparentnost bi onda bilo ono što je meni plus. Mislim da je dobro. Hvala.
Jugoslave? Ne znam, mislim da je Jugoslav još jedan dobar korak u našem radu zajedničkom i koji će da bude još bolji kasnije. Mislim, ovakvi problemi će se dešavati i ovako što pričamo otvoreno će samo da spreči da se to negde ne odmota u neku lošu stranu, tako da su meni mnogo pozitivno. Hvala svima na ovome i hvala što ste otvoreni kad se ne slažemo. Ja bih hvala da zadržimo tu kulturu nekako i da se ne slažemo i da imamo različite poglede dok se ne uhvatimo za neku objektivnu metriku, kako nam Tijana reče, ali čak i tu da imamo možda različite ideje kako da nešto unapređujemo. To čini mi se da iz toga samo neka vrednost dolazi. Tako da hvala ljudi sa svom skepsom, transparentnošću i svim drugim stvarima, pozitivni koraci, da se vidimo neki naredni put na redovnom sastanku, čeki na ovu temu. Može li? Dogovoreno. Definitivno. Hvala mnogo, vidimo se, mašemo. Hvala. Ćao.